neverovatno. Pitanje za neverovatnih 4 miliona glasi. Pravo ime tragično preminule višestruke osvajačice Grand Slam turnira Male Mo bilo je... Da, ja vidim po vašem licu da vi znate ovaj odgovor. Da nastavim sa čitanjem pitanja? Dobro, to znači da čitam dalje. Pod A, Maureen Connolly. Pod B, Monique Lavatier. Pod C, Annie Morgan. Pod D, Morris Connors. Vreme sad. Srđane, vi naravno znate odgovor, vidim po vašem licu. Znate odgovor? Naravno. Pa, ako ćete li nam reći? Tačan odgovor je... Upozoravam vas da imate još samo jedan minut na raspolaganju. Dobro, šta sad hoćeš da dokažeš? Zorice, znate li vi odgovor? Ja te molim da se ovde ne inatimo. Srđane. Ne, dobro. Srđane, uzmi pare, rešit ćemo ovo kod kuće. Možda vi znate, Zorice, pitam. Ne, ne. Ali želim javno da se izvinim svom suprugu Srđanu, zato što ga je moja sestra uvredila. Još 15 sekundi. Dobro, šta hoćeš od mene? Hoćeš da se javno spalim, jel to hoćeš? Odustajemo! Ne, ne, kasno je. Morate dati neki odgovor. Reci nešto! 5, 4, 3, 2, Connors. Connors? Maurice Connors! Da, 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 ali u muškoj konkurenciji. Žao mi je, odgovor je netačan. Ne, Maureen Connolly. Razumete, ja sam, ne, ja sam pogrešio, Maureen Connolly. Ona je poginula u saobraćajnoj nesreći, Maureen Connolly, razumete? Rekli ste Connors. Da, Maureen Connolly, ej! Pa ja znam sve o njoj! Poštovana publiko, vidjet ćemo se sledeće. Nedelje sa novim parom koji se...